Tja.여기 아, 맛있 찍었어. 차차차차차차. 사 ćemo da im damo doručak. Doručak. Dobro. Znači. Evo. Ajde, uđi me. Zime. Ljudi, subota, ja me ko zrska, hranim ove cicke izuzetne i jake. To je, ljudi, samo to. Mec. Ovo se uplašilo. Naišao je čovjek. Kako su oprezni. Odi, mec. Mec. Ovaj je da im pobego. Ovaj šarenac. Mec. Šarenka je pobegla. Od čoveka koji je naišao. Samo tako. Dobro. Hajde, mac. Hajde sad spaš. Hajde. Ljudi, ja imam neke kupine ovdje. Još neke kupina kao ima. Mnogo je plašljiv ovaj šarenac. Znači ne smije ni da jede, bok. Hajde bre. Hajde. Jedi. Jedi, to je to. Jedi. Ljudi, to je to, Dejan Čupa Art. Kažem, podržite ovo, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i pomagajte tako o rad ovog kanala. Vas ne košta ništa to, a meni mnogo znači. Tako se može više pomoći ovim divnim stvarenjima, cickama. Toliko, Dejan Čupa Art. Ostanite na kanalu, pratite, delite, još jednom kažem, veliki pozdrav, zdravo.